U okviru programa KFE 4, mi smo učesnik programa KFE 4, to je program Nemačke razvojne banke i Republike Srbije. Mi smo u ponedeljak 11. aprila u prostorima Ministarstva rudarstva i energetike u Beogradu potpisali ugovor između gradske toplane Pirot i konzorcijuma Fenix iz Niša i Herc iz Austrije. Herc iz Austrije konzorcijum. Ugovor se odnosi na isporuku, montažu i aktiviranje SCADA sistema. Sam ugovor je vredan 40.700 evra. U stvari, šta u stvari mi tim ugovorom dobijamo? U roku od 3 mjeseca od dana potpisivanja ovog ugovora, firma Fenix iz Niša je u obavezi da izvrši instalaciju SCADA sistema, a to u stvari znači da ćemo mi ovog leta, znači kada nije grejna sezona, imati instalirane 34 toplotne postavnice GPRS kartice preko koje ćemo moći da pratimo rad tih toplotnih postavnica. Znači, konkretno iz Energane Senjak preko računara imat ćemo, znači, praćenje tih 34 toplotnih postavnica, njihove radne parametre, temperatura, ima zastoj u radu, nema zastoj u radu, može se uticati na temperaturu vode u konkretnoj postavnici, odnosno zgradi, može se povećati temperatura rada, može se smanjiti. Znači, jedna automatika koja će se iz jednog centra nadgledati i od tamo će se praktično dirigovati kako će svaka toplotna postavnica raditi. To je veoma bitno u celom tom sistemu ulaganja u novu opremu, tako da gradska toplana Pirot dobija, znači, jednu savremenu opremu, odnosno SCADA sistem, koji će biti u funkciji od naredne grejne sezone, s obzirom na tokom leta to treba da se instalira. To je nešto što, znači, je bio i cilj gradske toplane, a i naše lokalne samouprave, da uradimo energetski efikasan sistem koji će, znači, biti pod stalnom kontrolom i da zaboravimo ovo što smo imali skoro do pre neku godinu, znači stare kotlove, stare postavnice koje apsolutno su se, koje su radile u onom odokativnom režimu, znači nije bilo nikakve automatike. To je drugo što sam hteo da vas izvestim. Treće, mi ćemo sada, nakon završetka grejne sezone, pristupiti montaži 14 novih toplotnih postavnica automatskih, takođe iz programa KFE4. I mogu da kažem da su tri toplotne postavnice u ulici Srpskih vladara, to je bivša Progresova zgrada i zgrada Zavoda za bioprivredu. Dalje sledeće je u Srpskih vladara 103 i 105, to je bivša Progresova ambulanta i Magnet nadogradnja, govorimo o zgradama, dobit će, znači, nove toplotne postavnice. I zgrada Punit u ulici Vuka Pantelića broj 19. Sa montažom tih toplotnih postavnica definitivno će se ugasiti i kotlarnica Bujica. Ona sada greje te četiri zgrade. Sa montažom toplotnih postavnica ugasit će se definitivno kotlarnica Bujica i te četiri zgrade će ući u režim grejanja i senjaka. Tako da, i ekološki gledano, centar Pirota će, znači, biti rasterećen aerozagađenja, ono što je toplana godinama proizvodila kada je grejna sezona. Takođe, ostalih 11 toplotnih postavnica ugradit ćemo u naselju Centrala, u ulici Knjaza Miloša 9 toplotnih postavnica automatskih, i time će se rešiti problem kvaliteta grejanja. Znači, svaka zgrada će dobiti novu toplotnu postavnicu i imat će kvalitetno grejanje s obzirom da se grejanje ide iz Energane Senjak. To je nešto što, znači, moramo da uradimo veoma brzo, počelo od maja pa do septembra, s obzirom da od oktobra kreće grejna sezona.
немамо много времена и ми смо сада во фази израде техничка документација да би смо расписали јавну набавку по обрзаном поступку како би смо добили изводјача радова кој би могло да премеда монтирате тоа облудне постаници. И још едно што сам тело да се известим, ми ќемо сада у току значи, летњег периода кренути са изградњом новог магистарног топловода у дужини од 800 метара од улице Предрага Бошковића, тачне код зграде салона Гали, где оставим приключак, па до саме котлерници АТП са циљем да се са тим магистарним топловодом увеже енергана Сенјак са садашњом котлерницом АТП. Циљ је да се и она угаси, тако да је то нешто што је стратешки за Топану и за сам град Пирот, а гашењем котлерници АТП, значи такође ће се и задњи емитер, да кажем, загадјења ваздуха угасити и комплетно грење ће ћи из енергана Сенјак. То је нешто што, значи, имамо, да кажем, планирано и приступит ћемо реализацији током овог летњег периода. Такође, још една битна ствар је, добили смо информацији у просторијама Министарства, то ће послати званично, ревизори који су долазили из КФ Немачке развојне банке, они су прегледали значи, и енергану Сенјак, и топлотне постаници, и топловоде, все оно што смо ми у фази 3 урадили, видели да је то у функционалном стању, да то све функционише, и обвестили су нас да су ревизори дали високу оцену градској топлани Пирот, а о томе ће доћи званично извеште и саопштење када будемо примили то у писаној форми. То је још једна потврда и, да кажем, и успех градске топлане Пирот и локалне самоуправе, зато што смо концепт далјинског грејања усвојили и кренули његову реализацију. Његова завршница иде до краја ове послевне године и онда ћемо имати из једног центра комплетно грејање и комплетан надзор над грејањем преко топлотних постаница.